ovdje starca Tadeja, gdje smo dva evanđelja, dva apostola. A ovo poznato evanđelje o talentima, moram da pretumačim. Gospod je svakome dao neki talent, znači dao nam je neki dar. Svaki čovjek dobio od Gospoda poseban dar. I svi su darovi različite. Kako kaže, dave prema mogućnostima čoveka. Jednom je dao 10, jednom 5, ili 9, 2 i 1. Prema njihovim mogućnostima. I sad ove što je dobio 5, on je iskoristio svoj talent. I sa njim je zadobio još 5 talenta. Tako da je Gospod pohvalio i primio ga u mir njegov, znači nagradio ga, jer pošto si malo bio veran, na mnogi ću te postaviti. Tako i ovaj što je imao 2, i on je radio sa njima, spoznaje svoje talente, poznaje svoje darove i sa njima je zaradio još 2 i njega je Gospod pohvalio. A ovaj što je imao 1 talent, on je bio ljubomoran. Zašto njemu samo 1? Zašto ovo je dao 2, a ovo ima 5? I razmišljajući o takvim glupostima, on svoj talent nije ni spoznao. To znači zakopao ga. Znači, s njim ništa nije uradio. Rodio si se, bio si na zemlji, jeo si, pio, piškio, kakio i na kraju umro. I to je tvoj život. To rade i životinje. Nije nas Gospod za to što je postavio na zemlju, nego nas je postavio da spoznamo svoje darove i da sa njima nešto uradimo. Da zadobijemo blagodat Duha Svetog. Jedna velikomučenica, Irina, velikomučenica, je, kaže, svoj talent tako iskoristila da je zbog nje propovjerovalo 100.000 ljudi. U prvom veku London nije imao 5.000 stanovnika. Zamislite šta je to. Znači, to je 20 Londona je poverovalo zbog jedne takve svetiteljke. Ona je iskoristila svoj talent. Ona nije gledala da li je Gospod nekom dao više od nje i da li je dao manje i koliko je dao i šta je dao. Jer tu se mi saprećemo, braće i sestre, mi stalno gledamo preko puta i odatle potiču najveće zlobe u našem narodu. I najveći pad od toga svega doživljava. Zato što gledamo zašto ovaj ima tamo više, zašto ovaj onako, zato što se mi stavljamo da budemo sudije. A Gospod na sudu kaže ne sudi, da ti se ne sudi, ima jedan koji će suditi svima. Naše je da popravljamo sebe, a ne da stavljamo popravljamo nekoga drugoga. Znači, ako bi svako popravio sebe, onda bi vidio da je svima teško. I onda bi prestao i da osvijem. Ovako mi kad stalno gledamo na sud, preko puta nas, kroz naše veliko brno, a to su naši gresi, ništa ne vidimo kako treba. Svuda oko nas je tama, ovakva tama, što kaže otac Rafaela, nikad nije bila prisutna. Ovoliko tama i ovoliko zla nikad nije bilo prisutno na zemlji. Kao da. I ovako je tamo što kaže ta tama, kad vidi svetlost, ona bi svetlost da baci u bunar, odmah da je uništi. Ne može da trpi svetlost. A mi smo navikli stalno da gledamo preko puta, stalno da se plašimo nekoga i stalno da odlažemo, što kaže. Dobijete poziv od Gospoda da dođete u crkvu, da se ispovedite, da krenete lepo u svom životu. Ne, ja ću to da pripremim, kaže. Ja ću to sad da sednem lepo, da se spremim, pa ću da dođem, da se dobro ispovedim. Pa neće ti đavo dati 5 godina da dođeš u crkvu. Ima da te zavrće ovako i onako, da ti da 100.000 poslova i nikad nećeš seći da se pripremiš. E zato i apostol kaže, sad je najbolji trenutak. To kad si se ti setio, to te Bog podsjetio preko tvog anđela čuvara. Ako ga sad ne poslušaš, nećeš to ni uraditi.
Ono što se odgađa, to se ne događa, kaže lepo naš narod. Znači, mi stalno nasedamo, ko mala deca, na to odlaganje. Znači, kad treba se pomolimo, onda je sve drugo važnije. I nas stalno na to da gledamo i da zavidimo nekom drugom. Što je ovo ovako? I da mi vidimo kod drugoga nekakve grehe i nekakva čuda. I to ćemo sve pogrešno videti. Pa još kroz ogovaranje i osuđivanje, kroz ovako sedenje uz kaficu, pa kad mi to počnemo da, što kaže, plasiramo, pa svako doda namasti svoju, što kaže, od komarca ćemo napraviti magarca i stalno ćemo biti u zlim mislima, što kaže, otostane. Mi bez Boga stvarno ništa ne možemo da. Oni ljudi koji ne znaju za Boga, pa to su igračke u rukama đavo. Znači, đavo se s njima igra ovako, a igra se i sa nama. Ako nećemo da pristupimo onako kako treba. Ako nismo ušli u crkvu istinski kako treba, ako smo ušli iz nekih drugih razloga, da se tu guramo ko će bude prvi, ko će bude do vladike, ko će da bude ovo, ko će da bude ono. Pred Bogom smo mi svi isto. Mi zaboravljamo na svoje spasenje svaki dan, gurajući se po tom svetu i muljajući po toj prašini i po tom blatu, hoćemo tu da tražimo neko zlato. A nema tu zlata. Nije Gospod izašao iz kutije, što kaže otac Rafaela, nego je sišao s nebesa. I mi to svaki dan govorimo u simbolu vere. Zato ga i govorimo. Zato ako ne možemo se pomolimo jutarnjim molitvama, možemo kažemo tri puta Oče naš, tri puta Bogorodice Djevo i jednom simbol vere. Oče naš je izgovorio sam Gospod svojim ustima tu molitvu, pa nam je predao. Arhangel Gavrila pozdravio Presvetu Bogorodicu u trenutku začeća, kada je bila osenjena Duhom Svetim, kad se začeo Hristos u njenoj utrobi. A simbol vere sadrži sve dogmate naše vere. Pa tim, samo kad se naoružamo ujutru i kad pođemo u ovaj svet, mi nismo tamo, nismo deo te tame, nego smo svetlost. I svetlimo. Kad čitamo tamo jelosvećenje, šta kaže tamo u molitvi? Kaže se, vi ste sveštenstvo carstva. Svi ste sveštenstvo carstva. Jer ste kršteni u Hristu Isusu. I vi vašim životima svedočite. U ovom drugom evanđelju Gospod kaže, ja sam pastir dobri. Pastir dobri daje život svoj za ovce. I nije najamnik. Najemnik radi za pare, za nagradu, za pohvalu, za položaj, za slavu. A pastir ne radi, pastir radi za Gospoda, pastir radi za ovce, da se ovce spasu. Budite, molim vas, pastiri. I svi ste pastiri svojim životima, što gledam, vi ste sveštenstvo carstva. Svojim životima vi učite druge. Ne rečimo, što kažem. Nemojte da vas pitavate deca. Deca će onako biti ista kao vi. Znači, neće ne slušati što vi pričate. Znači, gledajte šta vi radite. Vas pitajte sebe. Pa će deca budu divna i odlična. Stalno se, što kaže, grešimo o te stvari. I tu nam je najveća, da kažemo, najveća slaba tačka u našem narodu. To je ta zavist. Stalno je prisutna. Mi stalno gledamo zašto drugi ovo, ako se nisam udala, žao mi je što se neko raduj se, nema nas, umire nam narod, umire nam narod, odlaze svi, ostaćemo bez ikog na ovoj zemlji, ostaće šaka jadna i više se neće tako ni zvati. Da se radujemo ako se drugi žene i udaju, ako rađaju deca, onda nam to daje neku šansu. Da jedan put počnemo da razmišljamo šta je zajedničko. Šta je naša zajednička korista, ne samo moja lična. E, to je taj što je sakrio talent. I mi smo svi takvi. Ako ne gledamo tuđe talente, onda ćemo uvidjeti šta je nama Bog dao, koji je taj naš talent. Pa ćemo ga razviti, pa će i nas Gospod zagladiti i reći će, uđi u mir moj, veli sluga. Da se potrudimo, braći i sestri.